Ogledalo svakog saveza je suđenje. Znači, to je dnevna politika ili nedeljna politika. Tako da, mnoge stvari koje se ne budu rešavale i ne budu se menjale vrlo brzo, bojim se da sad je kasno. Sad je kasno. Znači, trebalo je juče da se uradi. Pa, trebalo je mnogo ranije, mnogo ranije. Ne i prošle godine. Neke stvari smo morali da modernizujemo. Da se modernizuju. Funkcionisanje da se modernizuje. Bitisanje ili ne znam ni ja. Ili. Realno, ne postoji, mi sad opet pričamo o najvišem stepenu takmičenja jedne zemlje, da seminar sudija i u moje vreme traje 2 ili 3 dana. To je nemoguće. Pa kako je to, mislim, ne razumijem šta je, ne razumijem, da dođemo, istrčimo, uradimo testove i kao spremni smo. Pa fudbal se menja rapidno.